Milorade, nesrećan. Milorade. Milorade. Milorade je srećo, zašto pobeže? Zašto crni Milorade nas unesreći sve? Sad će da puca bruka po celo selo kao grobovi na stogini u grobovni. Ja sam lepo kazao da... Šta si ti rekao? Šta si rekao, nesrećo? Lepo sam rekao, ne da se ženim, ne dolazi u obzir i tačka. Koji tebe pita, bre, budalo? Kako kome pita? Ja ti posljednji put kažem, ne da se ženim i tačka. Neću ni sa Brigitu Bardu, a kamoli sa Radmilu Cvetković, nemoj. Nećeš. Neću. Nećeš. Neću. Niti Radmila voli mene, niti ja volim Radmilu. Kakva bi to ljubav bila, striče? Ne volite devojka. Ne voli me, sama mi je rekla da ima momka. Ama ko nju pita da li te voli, da li te ne voli, Milorade? Milorade, da si ti kao ja kad sam bio mlad. Uvatiš devojku pa je pričvrljiš u starabu. Pa je povučeš za ruku ko da pritežeš kolana kobilu. Pudariš jedno 2 dlana, sve po propisu. Milorade, Milorade, zar stric da te uči kako treba da radiš? Ma zašto da udarim striče? Ma ja sam, Milorade. Ma neću, ja takvu ljubav sa udaranje neću. Nećeš. Neću. Takvu ljubav nećeš. A kakvu ljubav hoćeš, Milorade? Hoću da me razumete. Ja neću trgovinu sa živi ljudi. Misliš da je tvoja baba Rajka volela deda Pauna kad ga je uzela? Nije ga dobro ni videla. A ti hoćeš ljubav. Neće ljubav ove žuljevite ruke, Milorade. Obilazi ona seljaka. Milorade, ko Boga te molim, uzmi Radmilu na slepo. Ma neću, na Radmilu se jedan nameračio već. Bio se tako jedan i na moju jagodu nameračio, pa radila vrljika. 2 meseca ležao u opštu državnu bolnicu u Beogradu, kiruško odelenje. I dan ga sevaju rebra kad se promeni vreme. Ma kakve vrljike, kakvi bakrači, ja ne volim da se bijem, hoću život bez vrljiku. Ne voliš da se biješ, ne voliš vrljike, Milorade. Pa kakav si ti to moravac kad ne voliš da se biješ? Jao, čuješ li ga ludi, Milojko? Prade da ti se u grob prevrće. Ništa se ne čuje.